Kao predsjednik vlade imam mnogo problema. Kako da nađem pravu zaštitu protiv sunca? Oh, kako me svi gledaju. A da li ste probali Sunny Boy, mleko za sunčanje sa zaštitnim faktorom 300? Ja sam jednom probao kravlje mleko, ali... Ne, ovo je Sunny Boy, zaštitno mleko za... I koliko treba da se popije tog mleka da bi... Da potražimo mi mišljenje drugog lekara, šta kažete? Sa tim stvarima ne treba čovjek se igra. Mlađo, vraćaj bre mleko, šta ti je? Sunny Boy, zaštitno mleko za... Danice, prestani pobogu da miniraš kuću. Nema više prisluškivača u zidovima. Pa ko je video da se prisluškivači traže dinamitom? Novi Sunny Boy, zaštitno mleko za sunčanje sa... Mlađo! A jednom sam probao kiselo mleko. Samo je bilo tako nekako kiselo. Pa šta bre pričate? Pa normalno da je bilo kad je... Ma nosite se bre. Novi Sunny Boy sa zaštitnim faktorom. Danica! Eto, opet si srušila zid komšijama. Oh, kako me svi gledaju.